Ono što Krovna organizacija Mladih Srbije već godinama unazad saznaje jeste da mladi sve manje imaju pozitivno mišljenje o Evropskoj uniji, da je negativno mišljenje i stav neki dominantan i negde tumačimo to da je možda i najviše zbog neznanja, odnosno da su institucije Evropske unije i generalno komunikacija o tome šta jeste Evropska unija, koje su vrednosti, izuzetno komplikovane ne samo za mlade ljude, nego za sve prosečne, obične građane i građanke. Dakle, potrebno je mnogo znanja i razumevanja procesa da bismo mogli da na najbolji mogući način razumemo to šta zapravo jeste Evropska unija. I u tom nekom pogledu najviše komunikacije o tome na koji način funkcioniše i zbog čega je važna, zbog čega je ta kompleksna zapravo struktura uspostavljena, mislimo da vodi do malo boljeg razumevanja i možda veće prihvaćenosti od strane mladih.